delu možete snimiti napravljen. Da. To je prije mesa, gdje ide prije mesa? Ali znate šta, sve je, tu je prije mesa, a tu merite. Da, tu se meri kada ulazi sirovina. Količina. Gore uključite. Sve je higijenski. Da, mi smo u procesu naše radionice angažovali konsultanta. Uf, sad bio je toplo. Smrzao sam se. Bio je to firmu. Konsultant je bio doktor Ilija, tada i doktor veterine i sa njim smo odradili cijelo pogon. Naravno, treba imati sledljivost, pohasati u sledljivost proizvoda od ulaza do izlaza toplog sirovina. Ovo je to neko mesto gde smo odradili temelje, tu je plano da bude klima komora, gde će moći... Ovde? Da, u tom delu. Da bude nekih do 3 tona... To je ona samo veća? To je ona samo veća, da. To je ona samo veća i profesionalna. Ovde ste rekli 200-300? Puta 10. Puta 10. A šta znači profesionalnija? Profesionalna je zato što možete tu kompjuterski da regulišete, zadate parametri što se tiče i vlage i vazdušnosti i strujenja vazduha. Bez ulaganja nema pobede. Pa nema bez ulaganja, sve su to faze razvoja i moramo to ispuniti što traže veliki marketi, da imamo tu proizvodnju i trudimo se da sačuvamo kvalitet. Ali upravo bez tih ulaganja ne možemo to da obezbedimo i količine. U beogradskim, odnosno u srpskim marketima još uvek se peglana ne prode? Ne prode se još uvek u srpskim marketima, mi smo imali neke razgovore, išli smo i u veleprode i roda, tu smo imali, čak smo učestvovali u ovom konkursu Super Srbija, tu smo ušli u uži izbor od 20 proizvodjača, bilo je na kraju 8, evo sada imate na televiziji prvo i svake nedelje od 18.45 serijal, tu smo ušli u 20, ali nismo ušli u uži izbor od 8 upravo zato što nismo imali mogućnost da obezbedimo količine koje su oni tražili. Upravo to, to je ono kvalitet i kvantitet. Da, i zbog toga se mi trudimo da izađemo u susretnje, ali što ono traže, ispunimo njihove zahteve, ali imat ćemo mi i naravno svoje zahteve, pitanje je da li će oni to ispuniti, ali u svakom slučaju ponašamo se u jednom partnerskom odnosu, a ako oni ne ispune, onda ćemo ići na mogućnost izvoza i naravno, da ne zaboravim da spomenem i okružnu komoru Pirota, zahvaljujući koji smo mi na neki način i uspeli da obezbedimo sredstva za klima komoru, jer bile prezentacije u gradskoj upravi svih tih programa gde smo upoznali predstavnike neke kod njih. Vi ste aktivni član tamo, da? Da, aktivni član i preko njih smo dobili informaciju o konkursu EUPRO. Znači, u današnjem vremenu je veoma bitno da imate pravi informaciju u pravom vremenu, a to mogu da se zahvalim u komoru. Informacija je moć. Informacija je upravo moć, naročito u današnjem svetu i treba sve to koristiti i dati podršku. Da vas pitam, vi nemate konkurenciju za sada i diktirate cenu. Je li kalkulacija okej ili bi mogla cena da, eventualno, to me pitao i mnogi u Beogradu, recimo, da bude niža u odnosu na onu zlatiborsku pršutu? U odnosu na cenu, ako idete sa nižom cenom, morate da spustite i koliki pegla neka masica, što jednostavno nama nije cilj, mi imamo svoju cenu, imamo svoje kupce i nemamo razlog da spustamo cenu, ali u svakom slučaju te zarade treba da ulažemo u dalju proizvodnju. Nama nije cilj, veliki su ulaganje i u mašini, sa vremenim, bez obzira što imamo možda i dobru cenu, mi sa tom cenom ne možemo da kupimo nove mašine, mi kupujemo polovne mašine. Tako da cena, ako hoćete nastavljati proizvodnju, nije cena velika za takav proizvod. Ovo ste vi zidali? Da, ovo smo mi zidali. Polako, korak po korak. Korak po korak, nekih zadnjih 10. Sad je ovo važnije od toga gore? Pa tako ispalo. Trebao je prioritet smešte kad se gradio autoput Igar. Prvo treba uložiti, pa onda... Treba uložiti, ali mi smo prepoznali to kapacitet peglane kubacije i potencijal i to smo krenuli maksimalno. Tako da zadajemo na neki način i zadatak ostalim proizvodjačima da nas prate, ali trebamo biti podrške s jednim drugim. Dali ste im foru veliku. Pa dali smo im foru, ali mi ako izađemo u svet i plasiramo naše proizvode vano, stavit ćemo prazan prostor ovdje, tako da imat će prostor iz njih. Kad će ovo i za vas da izraste? Pa ja se nadam za godinu dana da će biti to možda završeno. Doćemo na otvaranje. Naravno, izvolite. Evo leva ruka. Hvala vama. Čestitam. Hvala vama.